Ponekad zaboravimo koliko moć ima jedan osmeh. Jedna reč, jedan gest, jedna ruka koja se pruži kada se najmanje očekuje. U svetu koji juri, gdje ljudi gledaju u telefone više nego u oči, u svetu gdje je ponekad lakše okrenuti glavu nego pomoći. Tu se rađa prava snaga, dobrota. Ne traži aplauz, ne traži priznanje, ne viče, ne galami. Tiha je, ali moćna. Dobrota ne menja svet odjednom, ali menja nečiji dan, nečiji osmeh, nečiju odluku da ne odustane. Zamisli da svako od nas svaki dan uradi samo jednu stvar. Da pomogne, da sasluša, da kaže tu sam za tebe. Koliko bi svet tada bio drugačiji? Možda misliš da si mali, da si bez značaja, ali nije tako. Svaka tvoja dobra reč možda nekome znači novi početak. Svaka tvoja pomoć možda nekome vraća veru u ljude. Svaka tvoja tišina kada si mogao da osuđuješ možda nekom spašava dan. Ne moraš biti heroj iz filmova. Dovoljno je da budeš čovjek. Pravi čovjek. Jer prava snaga nije u onome što imaš, već u onome što daješ. Nećeš uvijek vidjeti rezultat svoje dobrote. Neko kome si pomogao možda ti nikada neće reći hvala. Ali to nije razlog da prestaneš. Radi to i kada niko ne gleda. Radi to i kada si umoran. Jer dobrota se ne troši. Što je više daješ, više je imaš. Ako želiš da svet bude bolji, počni od sebe, od svojih postupaka, od reči koje biraš, od odluke da budeš malo nežniji u ovom grubom svetu. Ljudi možda zaborave šta si rekao, možda zaborave šta si učinio, ali nikada neće zaboraviti kako su se osjećali kraj tebe. To je snaga koju imaš. Bez diplome, bez novca, bez moći, samo srce. Zato sljedeći put kad osjetiš potrebu da pređeš preko, seti se. Možda si baš ti jedina svetla tačka u nečijem danu. Ne traži razlog da budeš dobar. Budi dobar, jer možeš. Jer na kraju dana ne pamtimo stvari, pamtimo ljude.